Kada smo ono bili pretprošle, čini mi se godine takođe smo pratili odavde ovaj događaj, prepuna je sala centra, dosta je vaših kolega, predsednik opština, gradova, međutim ono što je značajno, tu su i veoma značajni ljudi iz Evrope, ali i sveta, ambasadori brojnih zemalja i tema ovoga puta je lokalna samouprava u procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Čulo se do sada dosta toga, čuće se još dosta toga na panelima, pa da izvučemo ono što mi iz Pirotske vizure možemo doživimo kao a mi smo to već uradili, a ili a mi se pripremamo, mi smo već u nekim detaljima u Evropi. A stalna konferencija gradova i opština svake godine održava skupštinu, pri tome je svaka druga izborna, tako da će sledeće godine biti izborna skupština gde će se birati rukovodstvo stalne konferencije. Ovo je tematska sa temom pristupanja Evropskoj uniji i uloga lokalnih samouprava. Kao što ste čuli u uvodnim izlaganjima, preko 70% procedura, zakonodavstva i svega što se primenjuje na nivou Evropske unije, primenjuje se na nivou lokalne samouprave, tako da je lokalna samouprava veoma važna u tom procesu. Imat ćemo i neke panele, kao što ste rekli, imali smo i važne govornike od ministra Kihalanović do predstavnika Evropske unije Dežera, a ako pogledate prospekte koje se dele u polovima, vidjet ćete da u tim prospektima mnogo od njih piše i opština Pirot, dakle mi učestvujemo u dosta projekata, tako da smo ovde prisutni sa zadovoljstvom. Naravno, drago je vidjeti i mnoge naše, moje kolege, naše saradnike i stalne konferencije iz drugih ministarstva, iz drugih gradova, razmeniti malo u kuloarima iskustva. Jednostavno, treba prisustvovati godišnjoj skupštini stalne konferencije. Verica Kalanović je, pored ostalog, izdvojila tri detalja koji su jako bitni za dalji razvoj lokalne samouprave. Ja očekujem od vas da ponešto od toga komentarišete. I jedan detalj koji je rekao ambasador Sjedinjenih Američkih Država ili zamenik, samo da pogledam, zamenik, da, a to je da postoje dve vrste gradonačelnika. Ja sam vas prepoznao u ovoj drugoj, gradonačelnika koji gleda napred, koji hoće da kontaktira sa ljudima i koji traga za novim vrednostima. Da, Verica je istakla neophodnost decentralizacije, o tome svi pričamo i duže vremena. U sklopu te decentralizacije izmjena zakona o lokalnoj samoupravi koja je najavljena sledeću godinu. Ključna stvar koja nije suštinska izmena, ali ključna koja će promeniti odnos u lokalnim samoupravima je da i opštine imaju prava na komunalnu policiju. Dakle, i ta razlika između opštine i gradova se briše, što je svakako dobro. Komunalna policija je potrebna i opštinama, naročito opštinama koje imaju veći kapacitet. Napomenuli ono zašto se ja zalažem od tog političkog delovanja, to je direktan izbor gradonačelnika i predsednika opština. Tu baš ne verujem da će se lako postići saglasnost sa drugim političkim partnerima, ali to je cilj ka kome sigurno težimo i kao što sam ja rekao pre nekoliko godina, vratit će se izbor direktnih gradonačelnika, ako ne 2012. kao što nije, onda 2016. ili neke druge godine. A što se tiče izlaganja zamenika ambasadora Amerike, ja se potpuno slažem sa tim, dakle ne treba samo kukati za to da nema para i sva opravdanja su mu u tome što nema para. Treba biti proaktivan, razgovarati sa ljudima, praviti projekte i dokaz za to je da opština Pirot nema više projekte koji su više milijonski u eurima, da nismo našli investitora, a tamo nam postavljamo, nemamo potrebe, ali treba sad rešavati druge stvari kao što su proces projektovanja određenih projekata za neke namere, kao što treba, na primjer, postrojenje za očišćavanje otpadnih voda, mukotrpno i dugotrajno rešavanje imovinskih odnosa, izdavanje dozvola i tek onda je problem novca na tapetu. Približavanje i ulazak u Evropsku uniju, to je proces i to je neumitno, to se ne može zaustaviti. Sad, na nivou Srbije, ipak je to na jedan način, mada se sve to reflektuje na lokalne samouprave. Pitaću vas direktno, da li su lokalne samouprave u svom hodu nekako brže kao ćelije Evropskoj uniji u odnosu na samu državu Srbije? Misleći na neke detalje koje karakterišu sam rad opštine. Neke jesu, neke nisu. Znači, država prati zakonodavstvo Evropske unije i mnogo toga primenjuje na lokalnom nivou. Tu sigurno kasnimo, sigurno nismo dovoljno uključeni u pripremu tih dokumenata i ne znamo šta nas sve čeka. A sa druge strane, u korišćenju evropskih fondova, saradnju sa gradovima i u saradnji sa gradovima iz Evrope su sigurno brže opštine i gradovi nego država.